to, nemoj ko da vas je neko navije, pa isti trik da non stop, znači polako, znači uzmeš stanj, štu, hop tu, hop tu, nemoj sad ono, ko da vas je neko navio, ista pauza, isti moment sve, znači na potreb, lagano, vežbamo, ajmo. Jasno, ok, ajmo početi malo iz vazduha, pa idemo dalje. Probajte da se opustite dok ovo radite. Probajte da se opustite. Si radio kako je to? Jesam, ti su.